Dobar dan, ovo je Mali dnevnik, a ja sam Aleksandra. A ja sam Stefan. Danas u Malom dnevniku gledat ćete. U svakoj školi najmanje popularne su tužibabe. Nama možda kinesko pismo deluje komplikovano, ali je i lepo. Ako želite da napravite tortu, prvo naučite da pravite fondan. Postoje mnoga istraživanja o drugarstvu među učenicima. I skoro sva su pokazale iste rezultate. Niko ne voli tužibabe. Sve je to lepo, ali mi ne idemo u školu da bi nas neko voleo, nego da nešto naučimo. To je tačno, ali važno je i to kako funkcionišemo sa drugim ljudima. Bitno je da i to naučimo na vreme. Da te nešto pitam, da li bi me ti, kad bi me video da sam nekome uradila nešto namerno loše, da li bi me odao? Pa, iskreno ne znam. S jedne strane bilo bi mi žao da te odam, a sa druge nije fair da se izvučeš. A da li bi ti odala mene? Da li bi te odala? Odala sam te već milion puta. Ups. Znaš šta, pričat ćemo o tome posle emisije. Molim te, podsjeti me. A sada je vreme da naučimo kineski, jer sledi prilog o kineskom pismu. Ali ne možemo u jednom prilogu da naučimo sva njihova slova. Potpuno si u pravu. Naravno da ne možemo. Više nas je zanimalo zašto je kinesko pismo tako komplikovano. Ja znam, komplikovano je zato što nije jednostavno. Čula sam da je kineski jezik jako komplikovan. Zato smo i došli u kineski centar da to proverimo. Sa nama je Tanja. Tanja, da li je to istina? Lenka, Huang. Dobrodošla Lenka u kineski centar Univerziteta John Nesbitt. Kineski jezik nije tako težak. Ništa nije teško ako se ima volja i ako se ima želja i naporno se radi. Pa tako ni kineski jezik. Kako se uči kineski jezik? Kineski jezik se prvo uči kroz pesmu i igru. Kineski jezik je tonski jezik, pa deca kad krenu da uče kineski jezik, prvo treba da nauče kako da izgovaraju tonove. Koliko ima karaktera u kineskom jeziku? Kineskih karaktera ima izuzetno mnogo. I na neki način kineski jezik se uči ceo život. Za Mali dnevnik, Lenka. Zajdzijem. Verovali ili ne, postoji naučni recept kako se tačno pravi Sneško Belić. Stvarno, treba da uzmem papir i olovku pa da zapisujem? Ne moraš, lako se pamti. Evo ovako, Sneško se najlakše pravi od vlažnog snega, a idealan odnos snega i vode je 5:1. 5:1, dobro, to ima logike, to sam upamtila. Može dalje? Pa mislim, nema dalje, to je to. Jedino da još dodam podatak da su najvećeg Sneška na svetu napravili Amerikanci. Bio je visok 37 metara. Ma nemoj, a gde su našli šargarepu od 5 metara za njegov nos? Nismo deca. E pa to ne znam, ali zato znam da ćemo u sledećem prilogu naučiti šta je to fondan i kako se on pravi. Čekaj, fondan, pa to ima neke veze sa kolačima, jel? Mislim da ima, to je valjda ona masa koja služi za ukrašavanje torti. A od te mase mogu da se pravi razne figurice. Hej, znaš šta, ti bi mogao da glumiš figuricu na torti. Mislim, odgovarajuće s visine. Čokoladne ili voćne bele ili šarene torte su neizbežne za svako slavlje. Osim što su ukusne, one mogu da izgledaju baš onako kako ih mi zamislimo. A kakve sve torte mogu da budu, reći će nam Jasmina. Torte mogu da izgledaju kao likovi crtača u obliku lopte, srca i raznih drugih oblika. Najtraženije u današnje vreme je fondan masa s kojom se torta oblaže i prave različite figure za decu za njihov najradosniji dan. A šta je to fondan i od čega se pravi? Fondan je masa koja se pravi od prah šećera, goveđeg želatina, margarina, meda, koja se zamesi i s njom se oblažu torte i prave različite figure za naše mališane. Najtraženije figure su Frozen figure i Disneyevi junaci. Torte su se prvi put pojavile u 16. veku, a najpoznatija je torta Sacher torta. Za Mali dnevnik Minja. Danas ćemo učiti Kobija da sedne, a za to nam treba mnogo strpljenja i odlučnosti. Kobi, sedi. Sedi, Kobi. Fuj to, Kobi. Sedi. Sešće on, samo da ga ubedi malo. Ajde, sedi, Kobi. Sedi, Kobi. Ne juri golubove, sedi. Sedi, molim te, Kobi, daću ti keksić, ajde.
zna nekog dobrog advokata. Odlučila sam da tužim vreme zato što nikad ne bude onako kako ja najavim. I onda ispadnem smešna na televiziji, strašno. Nadamo se da će vam ovaj 1. februarski dan doneti mnogo radosti. A nadamo se da vam je i lepo započeo uz mali dnevnik. Neka vam onda tako započne i sutrašnji dan. Tako je, uz našu novu epizodu. Do tada pozdrav! Zdravo!